Kao što sam rekla, ovog jutra imamo zanimljivog i nama dragog gosta kojeg pozivamo uvek kada se dešava nešto neobično i avanturističko, kada je Ivan Nastić u pitanju. Dobro jutro i dobro nam došli. Mislim da nema potrebe da vas nešto posebno predstavljamo. Svi znaju da se bavite speleologijom i drugim adrenalinskim aktivnostima, tako da kažem. Međutim, evo ovog puta u pitanju nešto neobično. Obeležavate 100 godina od Kolubarske bitke jednom neobičnom trkom, pa najbolje da nam vi kažete kakva je trka u pitanju. Tako je, u principu Valjevski izazov u pitanju. Četvrti put organizujemo ovu avanturističku trku. To je prva multisportska trka organizovana ikada u Srbiji. Uključuje 10 sportskih disciplina. Međutim, ove godine smo napravili razliku s obzirom da je 100 godina Prvog svjetskog rata i Kolubarske bitke u ovom periodu baš novembra i decembra. 3. decembra pre 100 godina je krenula kontraofanziva srpske vojske prema austro-ugarskoj vojsci i praktično, znači oko tog datuma, 6. decembra smo zakazali novi Valjevski izazov. Ove godine smo napravili razliku, neće biti multisportska trka, već trka sa preprekama. I te prepreke će biti u principu što prirodnije. Biće uže preko reke da se pređe, zatim da se penju uz gimnastičko uže, da prođe određene uske delove, zatim da rade određeni broj vežbi na toj stazi koja bude bila postavljena, tako da... Koliko je duga staza? Pa, bit će otprilike oko 15 km i 500 metara visinske razlike, znači trebalo bi 500 metara znači, da se penje i 500 metara da se spušta. Gde će se trka organizovati? Krenut će iz Valjeva, otprilike, znači još nismo tačno definisali stazu, sad smo u pripremama, zakačit će znači, klisuru reke Graca i okolna brda i vratit će se u Valjevo praktično, tako da krenut ćemo u Valjevu i vratit ćemo se u Valjevo, mislim da će okupiti ovakva manifestacija veliki broj ljudi koji su inače vežbači, vole da trče u prirodi i aktivno vežbaju. Baje se outdoor sportovima, tako da mislim da će biti dobar odziv. Evo, izazovi su ozbiljni, ko sve može da, osim tih vežbači koga ste rekli, ko sve još može da učestvuje? Pa, u principu, na ovakve trke može da se gleda takmičarski i malo manje takmičarski. Je li bitno vreme u trci? Bitno je ako hoćete da pobedite, ali svako će moći da završi trku. Tako da pozivam sve Valjevce koji su zainteresovani da dođu, da se malo razonode u prirodi. Neće biti laka staza, a opet s druge strane mogu malo da se aktiviraju i da se prošetaju. Ako ne urade sve vežbe, mogu samo da prođu stazu. Su dozvoljene neke pauze u toku trke? Pa koliko individualni ljudi hoće da pravi pauze. Oni koji su najbolji sigurno će trčati sve vreme i radit će vežbe neprestano, znači bez stajanja, bez pauze. O posebnoj spremnosti onda da ne govorimo, rekli smo ako mogu i sa pauzama, može manje, više, ne baš svako, ali dobro. Kada i gde se organizuje, to smo rekli, a niste nam rekli ko je organizator i ko je pokrovitelj manifestacije? Organizator je sportski klub Valjev Srbije, znači mi svaki godine organizujemo Valjevski izazov i trku preživljavanja, to su dve trke koje mi organizujemo. To je neka naša društvena odgovornost i prema sportu i to radimo kroz sportski klub, pored avanturističkih tura koje radimo kroz našu agenciju. I u principu, što se tiče samog odziva takmičara, to su različiti profili u pitanju od ljudi koji se bave i kampovanjem, i speleologijom, i alpinizmom, trkači, penjači, vatrogasci, vojnici. Da li vam se do sada neko prijavio, već koliko imate li... Pa, u principu, mi smo pustili prijave tek juče, znači u ponedeljak, i ljudi tek sad kreću da se prijavljuju, individualne su prijave, znači nema timova, već ljudi pojedinačno učestvuju u ženskoj i muškoj konkurenciji, i kažem, znači, osim tog takmičarskog aspekta, ljudi mogu dođu samo se prošetaju, bit će jako zabavna trka. Ili imate možda neku granicu u godinama, sa koliko najmanje godina, ili, da kažem, najviše mogu da se prijave? Pa od 16 godina, znači od 16 do 18, tu će trebati dozvola roditelje, jer ipak su to i dalje deca, znači bez saglasnosti roditelja neće moći da učestvuju i ostalo je normalno. A evo, u vašoj najavi za trku stoji tamo da na svoju odgovornost se ljudi prijavljuju i da će trka biti opasna. Da li zaista mislite da će toliko biti opasna u smislu da se neko može i povrediti? Pa, bilo koje aktivnosti u prirodi koje su ispraćene nekim, da kažem, brzim delovanjem, znači da trčite po nekim starim terenima, možete se okliznuti, da udarite o drvo,
na neki kamen da se udarite i tako dalje. Znači, za sve to postoji mogućnost. Mi se trudimo da tako postavimo stazu da tu mogućnost što više možemo otklonimo. S jedne strane, s druge strane, uvek dođe do nekih sitnih povreda. Jednostavno, ne bežimo od toga. Ako dođe do toga, trudit ćemo se da zbrinemo povređene. Tu će imate biti medicinsku pomoć. Ekipu, je li tako? Tako je. Svake godine se dogovaramo sa njima za trku, tako da oni u principu isprate to kako treba. A spasilački tim, napomenuli ste da imate spasilački tim, ko sačinjava njega? Pa u principu tu su speleolozi, društvo istraživača, Vladimir Mandić Manda, koji su tu, koji mogu da reaguju na bilo kom terenu i oni su tu da, znači, da pomognu da evakuišu čoveka ako je potrebno sa tog mesta da je povređen do kola hitne pomoći. Nadam se da do toga neće dolaziti i opet to zavisi od samih ljudi koliko su pažljivi, tako da to je to. Pomenuli ste vredne nagrade, o čemu se radi? Pa, u principu, za najbolje, naravno. Da. Za prvo mesto ili za... Pa, za sva tri mesta će biti nagrade, to obezbeđujemo u dogovoru sa sponzorima, još uvek su u toku ti dogovori i to je stalno neka outdoor oprema. Da li su to jakne, patike ili rančevi, tog tipa oprema. Malo pre sam vas pitala za podršku, da li imate medijsku podršku, to evo od nas, ali da li imate podršku grada, možda finansijsku? Imamo. Znači, mi smo ove godine upali na budžet manifestacija, kao i prethodnih godina, i grad finansira delom samu manifestaciju. I dalje je to, pošto se bavimo i turizmom svakako, znači pored organizovanja turističkih trka koje su za ljude koji se bave sportom, na ovaj način mi pokušavamo da popularišemo i Valjevske planine, sad govorim Valjevcima, kako mi delujemo u drugim gradovima. Jednostavno popularišemo kroz ove trke Valjevske planine, Klisuru reke, Gradac i tako dalje. To je jedan od načina kako mi možemo da dođemo uopšte do tih ljudi, da oni saznaju za naš kraj. I u principu mislim da taj budžet koji se predviđa godišnje od strane grada nije apsolutno dovoljan za ozbiljne manifestacije. Valjevo još uvek nema ozbiljnu turističku manifestaciju. Po nama ozbiljna turistička manifestacija podrazumeva događaj na koji pre svega dolaze ljudi sa strane, troše pare u Valjevu, dolaze u hotele, dolaze u restorane, znači ostavljaju tu novac nama, Valjevcima, i to je jednostavno jedna velika ekonomska dobit za Valjevo, iako se dešava jednom godišnje. I u principu dosta gradova po Srbiji ima takve manifestacije. Ja se nadam da će doći trenutak kada će Valjevo dobiti. Da li bi možda Valjevo Srbija mogla dati neki predlog i imate li vi u vidu neku manifestaciju koja bi mogla da zadrži ljude, znači par dana u našem gradu? Mi smo imali neke predloge, ali kažem opet, to zavisi od više parametara i od saradnje samog grada. Za sad nije bilo razumevanja na tu temu, ali nadam se da će u budućnosti doći do toga. Nama nije osnova da se bavimo time. Znači, mi se bavimo organizovanjem tura kroz sam taj turistički aspekt, odnosno avanturističkih programa, tako da nije nam to prioritet, ali jako bismo voljeli da se zabavimo time, jer to je u interesu svih Valjevaca, ne samo nas samih. Evo, u slučaju hladnog vremena, ili, mislim, hladno vreme nije toliko sporno, ali u slučaju kiše, ne vrem da će baš biti snijega, ali u slučaju kiše, da li se trka možda odlaže? Ništa se ne odlaže, kao što nije ni vojnicima odloženo pre 100 godina. Trudite se, znači, da takmičari prožive slične uslove kao naši vojnici? Pa, praktično, nama je jako stalo da te istorije koje smo proživjeli i mislim da na neki način ljudi treba da ostaju u Valjevu i da zavredne ovaj kraj, da zavredne šta rade i da poštuju sve to. Opet, da bi to radili, treba da upoznaju neke druge predele, neke druge zemlje. I moje mišljenje da mi kao nacija, odnosno kao ljudi iz ove zemlje, uopšte nismo dovoljno putovali da bi poznavali druge zemlje, da možemo to da poredim. Ja sam imao priliku tokom studija da dosta putujem po Evropi i mogu da kažem sad gde je Srbija, gde su ti avanturistički aspekti naše kraja, kako da ih uporedim i kako da ih plasiram. Mislim da naši ljudi dosta malo i svoj kraj poznaju da bi... Tako je, ali možda je... pre svega, znači, to zavisi od nas samih, od naših želja i od edukacije mlađih. A mi ništa ne radimo na tu temu, da edukujemo mlade ljude u Valjevu, kako izgleda naša priroda, da postoji malo gradac. Evo, vi se na neki način ipak borite sa tim.
Pa borimo se, ali kažem opet, nama to nije osnova neka, ali trudimo se što više da, da sagažemo u tom smislu. Hoće li biti učesnika sa strane ili samo očekujete Valjevce? Biće učesnika sa strane, biće sigurno dosta učesnika. Mislim da će doći vježbači koji se bave crossfitom, trkači, orijentirci, vojnici i tako dalje. Mislim, u principu, najmasovnija amaturistička trka koja se organizuje u Srbiji je organizovana od strane Valjevce Srbija. To je trka preživljavanja. Ove godine smo organizovali na Mokroj Gori, bilo je preko 240 učesnika iz Srbije, Crne Gore, Bosne uglavnom. I svi ti ljudi su ciljna publika i za ovu trku, jer smo malo promenili karakter trke, tako da mislim, s obzirom da će trajati jedan dan, s obzirom da će vjerojatno napraviti žurku uveče, da će biti veliki broj učesnika, ali vidjet ćemo. Opet i decembra je malo je hladno, ali imamo osnova, da kažem, zašto da organizujemo ovu trku baš tada, tako da. A šta vam je osnov? Tek što više pa, crkite. Kažem, tako Kolubarska bitka, ne, tako Kolubarska bitka, malo pre sam krenuo da pričam o tu temu. Ne treba zaboraviti takve stvari, jednostavno treba znamo odakle smo i šta se dešavalo na ovim prostorima i treba obeležiti to jer ipak ti ljudi su poginuli da bi mi danas bili ovdje. Ovdje gdje smo, da. Pomenuli ste više puta vašu agenciju Valjevce Srbija, možete da nam kažete evo nešto više o njoj, šta je to, čime se konkretno bavite, šta je vaša preokupacija i kako to izgleda u zimskom periodu, pošto ulazimo u zimu, da li ste isto aktivni? Pa ovako, uglavnom smo aktivni od aprila do kraja oktobra i kroz našu agenciju organizujemo avanturističke programe isključivo. To podrazumeva kajak ture po Srbiji, kanjoning ture, ture po neuređenim pećinama, šetačke ture i znači sve vrste programa, neke avanturističke igre koje zabavljaju ljude u prirodi. Mogu biti različiti ekstremnih nivoa, od lakih do nekih težih, a kada kažem težih, ne mislim da nisu napravljene za ljude koji se ne bave time, već nasuprot tome, može svako da učestvuje u tome, već je doživio već. Takve su neke hard adventure aktivnosti. Da li su to možda su... i mogu biti i porodične avanture? Mogu, sa naravno, decom. Mogu naravno. Dosta porodica dolazi na ove programe, dođu roditelji sa decom od 6-7 godina, učestvuju na kajak turama, čak i na divljim vodama, na Limu i na Ibru. U principu sve se dešava u Srbiji, to je poenta, znači da razvijemo malo naše programe, da pokažemo ljudima da ima šta da se rade u Srbiji. Tu je reka Drina koja je od nas na 80 km, čak i manje, 60 km i mi praktično za sat i nešto možemo dođi tamo i doživamo cijel dan. A mi kad odemo na turu, jednostavno vidimo da osim tog našeg organizovanog programa niko ne boravi na reci, osim ponekog ribolovca. Jako malo. Jeste. Tako da je to stvar kulture i našeg odnosa prema prirodi koji nemamo dok zapadni trend nam ne bude pokazao, mi se ponašamo kako nam otprilike zapad diktira, pa će vjerojatno tada početi ljudi u prirodu. Da. Evo još jednom da ponovimo, pretpostavljam da vas prate na internetu, nije problem na Facebooku, ali recite još jednom do kada mogu da se prijave, ko sve za ovu trku? Sve ne znam tačan datum, ali znači prijave su do ponedeljka pre trku. Ja mislim da je to 1. decembar. Za to vreme mi ćemo, mislim, od tog datuma nadalje mi imamo vreme da izradimo majice i sve što je ostalo potrebno i što smo obećali kao organizatori. Mogu da se prijave svi koji su zainteresovani, čak i ako neće se takmičiti, mogu da prođu stazu. Nam bi bilo jako drago da vidimo što veći broj ljudi i posle uveče se okupimo na jednoj žurci da se družimo. A je potrebna neka specijalna oprema, možda nešto? Nikakva specijalna oprema, normalno oblačenje, tako da to je to. Dobro. Hvala vam, mislim da smo zainteresovali naše gledaoce, pa se nadam uspehu.